srce. Znaš koliko si ti ispod mene što si ovo uradila? Znaš koliko si ispod mene? Da. Bilo šta god da sam uradio, znači ti si 200 puta ispod mene. Šta se nisi uradio? Alo! I nemoj da mi vileniš ovde da ne bi napravili provuče. Nemoj da pretiš. Ivane, nemoj da pretiš. Ne pretim, ne pretim. Molim te. Lepo sam kažem. Znači, ako možete da razgovarate... Mogli smo da razgovaramo da je ona pozvala i da smo nemoj da pričali. Ti u čutu! Ali ovo se janisanje po ulici ovde da me gledaju vrate. Ti si je natero na to, izvini. Šta? Ti si na to natero. Nisam je natero na to. Žao mi, jesi. Sad ćete, vrate. Možeš ti da me snimiš kako ja ulazim u sobu s njom i to mi je pomagala, nebitno, ja stavio iznenađenje.